Miloše, izvoli. Hvala. Pa dobar dan. Ja imam veliki problem, a to je da ja ne znam da pričam 20 minuta, ja pričam malo duže. Tako da, nemojte da zamerite ako na kraju ipak bude 10 minuta, zato što sad ću malo možda neke stvari brže da pričam, ali dobro. Bitno je da će, ja se nadam, za vas biti korisno. Pre svega, kao što je kolegica predstavila, ja ću ponovo ponoviti, ja sam Miloš Petrović, vlasnik sam sajta wellnessspa.rs. Ko je čuo za sajt wellnessspa.rs, nek podigne ruku. Odlično, svaka čast. Volim za sebe da kažem da sam pod broj 1 preduzetnik, pod broj 2 osoba koja voli, diše i radi digitalni marketing i pod broj 3 nešto što je slično tome da kažem da sam i bloger. Ove ostale titule koje mi neki drugi ljudi lepe da sam neki travel influencer ili tako nešto, to ne računam i apsolutno me, da kažem, ne zanima. Sad ovako da vam kažem da ova današnja priča je zapravo studija slučaja koja je vezana za moje iskustvo sajta Wellness Spa i nešto što se dešavalo, što je vama dobro svima poznato u prethodnom periodu, a ovo su neke ekskluzivne stvari koje do sada nisam šerovao, nisam prikazivao nikome i eto vi ste prvi koji će to vidjeti i ljudi na YouTube-u koji budu ovo gledali. Ovo je 17. mart, odnosno grafik kreće od 17. marta do 17. aprila i prikazuje sad ovako posetu sajta Wellness Spa koja se kreće od nekih 400 posetilaca dnevno, onda pada na nekih 200 i ima neki blagi rast. I za mene, kao neko ko prati celu ovu statistiku, ovo je bio jedan vrlo onako depresivni period i početak jednog velikog straha. Zašto? Zato što vidim neke cifre koje su me vratile 8 godina unazad. Jer takvu posetu je sajt Wellness Spa imao od 17. marta 2012. do 17. aprila 2012. I to je vrlo, da kažem, za neko ko vodi jedan ovakav projekat, vrlo depresivni trenutak. Znam da je svima, naravno, ceo taj početak korone bio depresivan, ali posebno, ljudima koji se bave web marketingom, kada vidite ovakve cifre, shvatate tu realnost. Može neko da priča nešto na TV-u ili ne, ali kada vi vidite da vama pada poseta web sajta, baš dolazite u neku situaciju da budete u jednom velikom strahu. Posebno ako je to vaš biznis i ako imate 4 zaposlenih, a da ne pričam šta se sve desilo i turističkim agencijama koji imaju mnogo više zaposlenih i tako dalje. Uglavnom, ja shvatam da sam ja sad na nekim ciframa koje su bile pre 8 godina. I analiziram taj trenutak i ne mogu sad da onako sa sobom da se povežem da li se svet ruši ili je to samo nešto trenutno, neki racionalni deo mozga mi govori ne, to je samo trenutak, krenut će sve to, ali kada vi vidite kako cifre padaju prvi put posle 8 godina nije vam baš dobro. Sad, trudio sam se da budem optimista koliko je to moguće. Sajt Wellness Spa ja sarađujem sa nekih 40 hotela u Srbiji, mi radimo promociju i rezervaciju domaćih spa hotela. Ja sam tu na vezi sa nekih 40 direktora, šefova prodaje i tako dalje i trudio sam se da koliko toliko budem optimističan u celoj priči i da im pošaljem neki mail podrške. Uspeo sam da iskopam neke informacije, spakovao u jedan poduži mail, ovo je jedan pasus koji kaže, da kažem, taj neki optimistički trenutak, neka predviđenja, jedino da smo mi u tom trenutku, tog 17. marta, orijentaciono mogli da gledamo, to su bili neki inostrani web sajtovi i neka situacija šta se dešava u Kini, šta se dešava u Hong Kongu, tamo negde odakle je sve to krenulo zapravo. I vrlo kratko, znači ja sam ljudima napisao, hoteli i turizam u Kini su u ovom trenutku jedini primjer koji može da nam ukloni deo neizvesnosti i unese optimizam. Šta se desilo? Nakon završetka karantina ljudi su poželeli da časte sebe i putuju,
a pošto je putovanje van zemlje zabranjeno i dalje neizvesno, dešava se bum domaćeg turizma, više o tome možete pročitati na ova 2 linka. I sad iz ovog ugla, iz ove perspektive, vama sve to deluje kao, pa dobro, to je sve normalno, to se desilo i kod nas. Ali tog 17. marta to baš i nije delovalo da će se nešto dobro desiti u budućnosti, ali je pogled u na neko inostrano tržište bio fenomenalan primjer da će se ipak desiti nešto pozitivno. Ovo je prikaz, generalni prikaz bukiranja hotela u Singapuru u tom nekom periodu, u Hong Kongu, u tom periodu januar, februar, mart, i ono što se vidi, ova plava linija, to su domaći turisti, crvena linija su inostrani turisti. I ovde se već nakon ovog trenutka, pošto su oni imali definitivno, njima se sve dešavalo ranije, imali su taj izuzetno negativni trend, od trenutka kada je moglo da se kod njih putuje, kad više nije bilo toliko velikog, da kažem, straha, desilo se zapravo da su domaći turisti, da je tu počeo da se dešava bum. Naravno, on je verovatno dalje nastavio trend rasta i došao na neke starije vrednosti, ali ono što je definitivno bilo, možemo tako da kažemo, mrtvo zapravo je bio broj rezervacija, crvena linija gostiju iz inostranstva. I to je nekako već tad bio znak, signal da će se desiti jedna velika promjena, jedan nevjerovatan roller coaster, i emotivni, i psihički, i poslovni, i kako god, gde će stvari krenuti nizbrdo. Ne za sve, to ste vi sami imali prilike da vidite, za hotele u Beogradu je i dalje jedan vrlo kritičan i strašan period, za hotele van Beograda i nije, i to je sad nešto što je u našem domaćem turizmu prosto onako neverovatno, da samo 50 km, zapravo ako ste dalje od Beograda, vam je poslovanje u avgustu bilo 300 puta bolje nego da ste u centru Beograda, da ste hotel u centru Beograda. Mislim, prosto onako neverovatno, ali eto. Ovo je sad situacija u Kini, ovo je jedna stara kineska poslovica iz 2020. godine koja kaže domaći turista će biti vredan kao suvo zlato. Ne znam da ste čuli za tu. Sad imate prilike. I to su te neke slike koje su već dolazili iz Kine, onako konstantno pristizale. Mislim da smo tu mogli da vidimo i da predvidimo šta će se zbivati. Da mora sve da se okrene ka tom domaćem turisti i da će jedino to biti izlaz iz cele loše, da kažem, situacije. Reč koronavirus ću se potruditi da pominjem što manje u ovoj prezentaciji. Hvala. Šira slika, bitni trenuci. Dvoje ljudi koji su obeležili onih famoznih 2,5 meseca, koliko već, možemo da ih volimo ili ne, mogu da nam budu interesantni, ne, mogu biti na različitim stranama, što i jeste situacija, makar na ovom stolu, nikakva veza sa realnošću možda nije direktna. Sad, ja sam statistiku pratio svakoga dana, skoro svakoga dana. Dobro, bilo je pauza od po 7 dana kad sam onako bio totalno u depresiji i nisam želeo da pratim statistiku. Ima posle i prikaze, vidjet ćete zapravo kako je tekla cela ta faza od depresije do wow, sad je sve super. Šira slika i bitni trenuci kaže, znači ovo je, vidite u ovom delu, ovo je prvi dan nakon uvođenja vanrednog stanja i prvi dan je u stvari ovaj prvi breg ovde. Ljudi još nisu bili svesni da kreće to neko vanredno stanje i da će sve biti zatvoreno, to je možda neposredno i pre policijskog časa, otprilike je bilo tako nešto, ne znam sad kako je sve to išlo, trudim se da potisne celu tu stvar u glavi. Uglavnom mogu da vam kažem da tog dana kad je bilo objavljeno vanredno stanje, naredna 2 dana su ljudi dalje radili rezervacije, uglavnom za Kopaonik, i to su oni ljudi koji najviše vole da skijaju, znate, tako da oni nisu hteli da dozvole da se sad krene u neku samoizolaciju ili ne znam šta već, ljudi su dalje išli na planine. Kopaonik je tih dana i dalje bio aktuelan i onda je udarac realnosti i sve drastično pada. Recimo, nama su i dalje stavili brojevi telefona na sajtu i mogli su da stižu upiti ovo što vidite odavde, pa neka bude do ovde. To znači da apsolutno telefon nije zvonio ni jednog trenutka, to znači da apsolutno jedan mail nije stigao,
Znači to je, možemo reći, ako je to recimo u tom trenutku 200-250 posjeta dnevno na sajtu, da je to zapravo nešto apsolutno mrtvo i da se ne dešava zapravo ništa. Sad, kako se na televiziji desila neka konferencija, bilo ih je puno svaki dan, koje ste vjerojatno prestali da gledate posle nekih 10 dana, kako je bila neka bitna informacija, virus popušta, desi se blagi skok posjeta. Virus nestaje polako, desi se ovako skok i onda, nema više virusa, idemo na izbore, nema više virusa. Desi se ovaj skok i onda kreće kraj vanrednog stanja, onda kreću ljudi masovno da pretražuju hotele i dešava se ono što sam pomenuo malo pre, kao ono u Kini, da su ljudi željni putovanja, ljudi su da li imali ili nemali u tom trenutku primanja, nisam siguran, ipak nešto spremili da sad negde putuju i da negde krenu. Sad, panika iz ugla jednog direktora. U trenutku proglašenja vanrednog stanja ja sam takođe kao oni neki ljudi bio na skiji. I prvo nisam verovao da je to istina i sad to ništa, sve to nije mnogo bitno, uživanje opušteno. Jedino mi je bilo interesantno da recimo tipa na večeri, bukvalno posle tih informacija na TV-u je bila vidna depresija kod ljudi da kreće rat. Znači, takvi su izrazi lica otprilike bili kod ljudi, ali opušteno mi skijamo, ništa strašno i onda ide meni polako udarac realnosti, već onako malo neko ozbiljnije lice, da se ipak nešto zbiva i sad kreću te neke faze. Prva faza, odnosno prva i najvažnija stvar koju sam ja želeo da uradim, to je bio razgovor sa mojim zaposlenim. Da vidim da ih malo ohrabrim, jer sam primetio da oni možda padaju u tom trenutku i u veću depresiju nego ja. Da odjednom kad prestanu da zvone telefoni, da prestanu da stižu mailovi i to traje, da to stvarno nije onako uopšte naivno. I ja sam se trudio maksimalno da budem optimista, čak i možda preko onoga što inače u sebi jesam. Prenovim te neke informacije, ajmo lagano, bit će sve u redu, imamo mi para, što bi neki rekli, tako da samo polako, bit će sve u redu. I onda sam ja seo i napravio neki finansijski plan, projekciju onoga što je trenutni cash flow, trenutno što postoji na računu, optimizacije, sad tu biće, pošto cijela takva situacija, biće manji troškovi, odnosno neće biti marketinga, pa onda tu imamo manji izdatak i pravio neke projekcije i napravim projekciju da ćemo mi moći 3 meseca da izguramo bez ikakvih problema i ja računam za 3 meseca da će taj virus i da proći, što zapravo jeste prošao ili nije. I onda ide pomirenje sa sudbinom. Eto, kako je? Tako je, šta da radimo? Koleginice iz prodaje su dobile potpuni odmor, nisu više morale apsolutno da imaju bilo kakve obaveze, da kažem, prema poslu. Kolega i ja koji smo u marketingu, mi smo, da kažem, malo korigovali naše radno vreme, radili 2 do 4 sata dnevno i radili na nekim stvarima koje su malo dugoročnije, kao na primer content marketing, jel tako, pisanje tekstova, nešto što će vam značiti da napišete sad, pa će se pretraživati u budućnosti i ne mora da bude direktno vezano za to da li firma radi ili ne. Radili smo na mailing listi, na našoj newsletter listi, radili optimizaciju liste, radili neke dodatne ankete, ljudi su bili na mailovima, ljudi su odgovarali na mailove, tako da smo kroz neke ankete, inače koristimo MailerLite, aplikaciju za newsletter, kroz neke ankete smo uspeli da segmentiramo newsletter listu i mislim da smo tu napravili veliki pomak što nam se kasnije pokazalo u narednim mesecima. I tu sam primetio da je bilo interesantno, makar putem maila, biti u kontaktu sa tom publikom. Imamo nekde oko 15.000 ljudi na newsletteru, potpuno organski, prirodno, koje, da kažem, prikupljamo već 10 godina koliko sajt postoji. I moram da vam priznam da je bilo jako interesantno slati, da kažem, neku vrstu saopštenja, neku vrstu iskrene brige ka ljudima i ti odgovori koji su stizali u tom periodu su mi onako, da kažem, vrlo dragi i vidio sam da je ljudima stvarno onako bilo stalo i da budu tako nekoj, da kažem, u komunikaciji, da neko može da im pošalje neku optimističku reč naspram samo nekih možda i negativnih stvari koje su u tom trenutku bile na televiziji. Praćenje posete interesovanja sam radio konstantno,
video ovu statistiku da se nešto posebno ne menja, pratio te neke trendove blagog rasta i ono što mi je bilo jako interesantno je da za to, jako je bila mala poseta, radio sam analizu koji su to stranice najposećenije, koji su to, ko sad to u sred vanrednog stanja i političkog časa pretražuje domaći hotel i koje to hotele gleda, ali prosto eto, ljudima je možda bilo interesantno da istražuju zbog budućnosti. Prvi trzaji su ona poseta koja polako kreće i onda se dešava jedno vaskrsenje. Ovo je, možemo ga nazvati ovako stručno, grafik vaskrsenja. I ovo je ta poseta od nekih, samo da vidim, ovo je na nedeljnom nivou. Znači tamo je ta poseta koja je 1. aprila, u onom periodu kada i dalje policijski čas i vanredno stanje i onda kreće rast posete. Znači već je maj, onaj trenutak 4. maja kad smo već mogli da pijemo kaficu u kafićima i bili u fazonu, wow, ovo je neverovatno. Da shvatite koliko je čovjek onako strano skromno biće da se ono nekad uželi da popije kafu ili jedu u restoranu nekako. Tu kreće onaj društveni život i tako dalje. I grafik posete raste i kolege, ko je od vas baš u turizmu, potpuno, da je zaposlen u turizmu? Da. Domaći turizam? Domaći. Kako je bio avgust? Bio je dobar, 60% povećanje domaćih turista. 60% povećanje u odnosu na? U odnosu na jul. U odnosu na jul. Eto, to je, znači mi smo mislili da je jul već vaskrsenje, međutim u julu su bile one informacije zatvaranje Beograda, nije zatvaranje Beograda i tako dalje, ljudi su bili malo u strahu i dalje, ali avgust je bio boom koji mislim da više nikad se neće ponoviti, a možda je i bolje za domaći turizam, jer je ono bilo neverovatno, imam još neke podatke vezane za to. Ovo je grafik poređenja crvena, odnosno naranđasta linija je wellness spa sajt, identičan period godinu dana pre. I potpuno je logično, znači imamo ovaj trenutak kada je poseta u godinu dana nazad bila veća, zato što je to poseta u periodu kada, naravno, prošle godine nismo imali vanredno stanje, ali onda se već vidi ovde da je leto jače nego inače i da kreće cijela ova priča i posebno, baš ovo što ste pomenuli, evo ga avgust koji barem evo kod nas kada upoređujemo sa prošlom godinom, ovo je, ja ne znam kada sam gledao, mislim da je negde u našem slučaju bilo oko 150% veća poseta sajta. Mada moram iskren da budem da smo mi radili neki redizajn pa smo imali prirodni skok posete, onda imamo plus i skok koji se tiče te razlike u godinama. Da, ovde se primećuje znači, jedan ponovo blagi pad, to je onaj, da ga nazovemo, povratak korone i to je trenutak kada smo mi na sajtu imali na one rezervacije koje inače postoje, uvek se desi naravno da budu neki otkazi. Kada gledate procenat, odnosno otkaze koji su se desili, imali smo skok broja otkaza za 70%, jer su ljudi dalje bili u strahu na osnovu onih informacija koje su se plasirale u medijima. I ovo je naravno avgust, kao što smo pomenuli, mesec za pamćenje. Sad, jedan segment se preko leta i u tom vaskrsenju posebno izdvojio, to je segment porodica i to je definitivno, da kažem, nešto što je potpuno doživjelo veliki boom. Parovi ok, ali porodice nisu imali gde, pa se zaista desio veliki boom. Eksplozija koja se tiče samih destinacija i konkretno hotela, u našem slučaju se desila Levo, Kraljevi Čardac i Kopaonik. U našem slučaju, kada gledamo naše podatke u avgustu 2020. odnosno na 2019. kod nas je skok bio negde oko 350%, 3,5 puta. Sa desne strane Stara planina, hotel Stara planina, tu smo imali rast od nekih 100% i Stara planina se isto izdvojila stvarno kao destinacija koja je preko leta doživjela veliki boom, mada ključno je pitanje da li postoji neka destinacija da nije preko leta doživjela boom u Srbiji, odgovor je ne. Ja sam inače rodom iz Bora, na Borskom jezeru su se ljudi u avgustu kupali u nekim malim zalivima gde ja ne pamtim da se ikad iko kupao, ali to je bio taj beg od one gužve jer je na plaži bio haos, tako da je ovo bilo interesantno. Što su prilike apsolutni brojevi? Može samo pitanja posle. Da, jako brzo. Ko je još profitirao u ovom slučaju, jel prepoznate šta je levo? Neum.
Neum je baš profitirao, jel tako? I desno imamo Sarandu, Albanija koja je posebno profitirala. Ja nisam mogao da dozvolim sebi da ne odem na more, tako da razvijen si kao albanski turizam ima apsolutno jedno novo značenje. Tamo negdje početkom avgusta grupa Letovanje u Albaniji je imala na Facebooku oko 200 članova, danas ima preko 6000 članova i to je bio jedan ogromni boom. Pratili smo informaciju u grupi kakva je situacija tamo, da li nećemo imati nekih problema i onda kada vidite da je 50 ljudi otišlo i da niko nije imao probleme, onda se osokolite, krenete i to je stvarno bilo nešto neverovatno. Eto, tako da, iskreno, neko je pitao u komentarima na mom YouTube kanalu, ovaj kanal nema nikakve veze sa Wellness Spa, ovo je moj travel kanal, Miloš Petrović _putuj.rs, možete da pronađete na YouTube-u, bit će još videa. Ljudi su pitali ispod ovog videa, a da li biste vi otišli tamo da nije bilo korone? Ja sam iskreno napisao ne bi, apsolutno, mislim, bili su neke planovi onako u top 5 zemalja koje bi mogli da se odu na more u regionu, jer ih je toliko ima, ali stvarno da nije bilo korone ne bi išli u Albaniju. Otkrili smo posebno taj jonski deo koji je fenomenalan, to je kao jonska Grčka, sigurno ste vi dobili dosta informacija umeđu vremenu i tu su u letovanju u Albaniji video broj 1 koji na moje zaprepašćenje za mesec dana ima 63.000 pregleda, od čega je samo 20% iz Srbije, što je interesantno, naravno. I šta znači ovo, da mi isteklo vreme? Jeste, skroz. A sad idu i pitanja, je li tako? Pa da, evo može. Sad možemo pitanje. Da, bilo je jedno pitanje ovdje, je li tako? Bilo je vezano za nešto što si rekao, sad sam govorila. Apsolutni broj. Dobro. Koji je broj ljudi, recimo, kada ti kažeš 100% je porasla Stara planina? Pa to u našem slučaju znači da smo imali u avgustu, sad pričam preko našeg sajta, smo imali recimo negdje oko 45 rezervacija. To je nakon rasta ili prerasta? To je nakon rasta. Da. E sad, to je paralelno i sa hotelom, znači sve što se dešava kod nas, dešava se i u hotelu. Da, njima stižu rezervacije sa Bookinga, stižu sa našeg sajta, kod njih. Nama, inače, mislim, na našem sajtu je cena ista kao u hotelu. Mi imamo proviziju od hotela, tako da tu nema nikakve razlike, da kažem, za goste, oni su jako brzo povezani sa hotelom, tako da je, da kažem, sve u redu. Još neka pitanja? Evo, imam ja pitanje. Da. Kako si počeo uopšte sa celom ovom pričom i sa svojim biznisom? Gde ti je negde bila, u stvari, ideja i ceo plan kako ćeš da funkcionišeš, kako ćeš da finansiraš svoj tim ljudi, kako si razvio sve to do ovog nivoa? Vaša ekipa ima u video arhivi konferenciju e-turizam i predavanje iz 2014. godine. Dobro. Tako da to bi volio ja da dobijem to predavanje, to je moje predavanje gde sam ja pričao o tim početcima. Tako da imamo dugu istoriju, ja i ova vaša ekipa. Najkraće rečeno, volim da plivam, volim saune, nisam znao šta znači spa centar, ali sam na osnovu, da kažem, te neke ljubavi prema tome i s druge strane sam se već bavio web marketingom, probao to da spojim, spakovao sve u priču Wellness Spa koja je u početku zapravo bila promocija Wellness i Spa centara, međutim Wellness i Spa centar u Beogradu to je jedna vrlo uska niša, nema tu puno, da kažem, klijenata i jako brzo sam krenuo priču rada sa hotelima, što se pokazalo kao mnogo bolja priča, što je već bio domaći turizam. Sjajno, hvala. Da, to je taj početak. Još neko pitanje? Da? Da li možemo da čujemo tvoju prognozu za narednu godinu? Pa to je neverovatno, mislim, to je prognoza, mislim, nemoguće da kažem prognozirati. Ono što je definitivno da zabrana kretanja i uvođenje policijskog časa je ono što ključno utiče. Znači i sada mi imamo neke brojke i sada se zna da ima zaraženih i da se nešto dešava, ali ljudi putuju bez ikakvih problema, posebno mislim da u Srbiji putuju više nego pre, jer i dalje su nekako, da kažem, zatvorene granice. Naravno, još jedna destinacija koja je doživela boom, to ste primetili, Kapadokija, je li tako, malo, pa vidimo neke balone kako lete. Šta da kažem, mislim, samo je ključan taj trenutak, znači da ne bude tog zatvaranja policijskog časa i ljudi će funkcionisati. Prognoze neke, opet, ono što definitivno, to nisam htio da stavim u prezentaciju, ali mislim da svi trebamo voditi računa
i posebno svi koji radimo u domaćem turizmu, moramo biti svesni da kad sve ovo sa koronom stane, kad se granice otvore, bit će pad domaćeg turizma, to je sigurno, jer ljudi će biti željni putovanja van granica i to će se sigurno odraziti na ovo putovanje u okviru Srbije. Još neko pitanje? Hvala vam puno.